Zdravo i dobrodošli na Kuta Kukusa. Danas delim sa vama recept za hrskave krompiriće iz rerne. Sigurna sam da će vam se ovaj recept svideti, a vi obavezno lajkujte, komentarišite, pišite mi vaše utiske i naravno subscribeujte se na Kuta Kukusa jer su novi recepti na kanalu svakog dana. Najpre stavite oko litar i po vode da se kuva i dodajte kašičicu soli. Za to vreme oljuštite krompir i narežite krompir na sitne komadiće. Kad voda proključa, ubacite krompir da se kuva i kuva se nekih 15 do 20 minuta, odnosno dok ne omekša. Za to vreme, dok se krompir kuva, možete pripremiti začine. Ja sam od začina koristila, kao i inače, jednu kašičicu ruzmarina, jednu kašičicu soli i jednu kašičicu aleve paprike, ali vi naravno ovdje možete dodati i neke druge začine koje volite. Kad se krompir skuva, ocedite sav višak vode i prebacite ga u pleh za pečenje koji ste prethodno obložili pek papirom. Ja ovdje nisam dodavala ulja, prosto nije potrebno. Pospite krompir začinima, malo promešajte i ubacite u rernu na 200 stepeni, nekih 15 minuta. Onda pojačajte rernu na 220 i pustite da se zapeče još 5 ili 6 minuta dok ne napravi ovako lepu hrskavu koricu. Pišite mi utiske, sigurna sam da će vam se ovo svidjeti, meni je ovo omiljeni način pripreme krompira i naravno zaprati Kuta Kukusa za još dobrih recepata. Prijetno!